Bordo donji deo, da se slaže, razumeš? Da. Uzeo sam i ogrlicu. Opa! Ogrlicu za nju, da. Znači da joj kažeš da si uzeo ogrlicu. A zapravo nisi. Nema veze. Ali ti si joj poklonio to od srca. Ja sam u Novom Sadu, brate, malo muo devojke, ono, pa ću ti ja dati neke smernice, brate. Pa da, mislim, neću to sad, neću ja tad da ti kažem, nego ti sad kažem. Znači, budeš ona lagan, baka, čast. I to je to. Ja, mene mnogo zanima, brate. A i kako je sad? Ne, lik neće da deli tajnu sa nama, razumeš, da mi nikada ništa ne bi smuvali. Vi u četu. To sad, neću ja tad da ti kažem, nego ti sad kažem. Znači, budeš ona lagan, baka. A taman da nam otkrije. Znači, budeš lagan. To je to. Za ovo ostalo moramo da uplatimo vjerojatno neki kurs za muvanje kod Goldenita. Čast, pogledajte kako je lep Ušte, najče dobar drip. outfit. Meni se sviđa. Tačno si uklopio uz ovu belu majicu, što ti se ispod vidi sa belim patikama. A ta majica ne bi trebala da se vidi, ali dobro. Pa da, to sam dobio od jednog prijatelja ove majicu. Veliki pozdrav za prijatelja. Ljudi moji, sve je spremno. Da nije prijatelj baka prase. Posle da mi vratiš i to je to. Naravno. I to je to. Sili smo... Ovo bi bilo iskočilo. A kako rekao? Posle da mi vratiš i to je to. Posle da mi vratiš i to je to. Naravno. Pa bukvalno, brate, te patike su skuplje od celog ovog outfita, 100%. Sili smo... Pa brate, realno, Miki bre nema dlaku na jeziku, razumeš, što bi on čutao nekome, razumeš, čovjek mu uzima bre tijan od 200 evra, ono daje mu outfit od 100. u centar Pa normalno će traži da mu vrati njegove gilje, čuti, sti lud. pilota, ljudi. Pa nije Miki od juče, gledaj ovaj hod, kako je nadrkan. Gledaj ovo, zamisli da ti ovako prilazi čovjek. Meni ne bi bilo svejedno, iskreno. Iskreno Pirot, centar je baš lep, ljudi moji. Jesi smislio kako ćeš sa njom da se Nisam upoznaš? baš malo me ovako prema, vidit ćemo šta ćemo na kraj će kažem. Da, ja sam proudađe, evo možete sada se upoznate, vas dvoje. Ali koja tranzicija? Da, ja sam proudađe, evo možete sada se upoznate, vas dvoje. Kako je postao jednom Mica, znaš? Od ovoga? Čekaj. Jesi smislio kako ćeš sa njom da se Nisam upoznaš? baš prijatelja. Ljudi moji, Gde je taj deo? stigli smo u centar Pirota, ljudi. Iskreno. Od ovog ovde do... Kažem. Da, ja sam proudađe, evo možete sada se upoznate, vas dvoje. Zdravo. Mali poklon. Hvala Ajme, joj, Miki bre, pa nije valjda da si već sjebo. ti puno. Ne može da je obgrli. Jel postoji osoba koja može da obgrli ovo druže celo? Buraz, obgrlio je ovako i još ima mesta. A Miki realno nije nešto da kažeš nizak, on ima dugačke ruke, brate. Ti kad ga pogledaš malo je neproporcionalan, ima onako malo duže ruke nego što treba kao da ima za tu visinu, razumeš? I on sa tim rukama ne može da obgrli celo ovo. Ćao. Kako si? Ja sam odlično, kako si ti? Evo da se upoznamo malo. Kako je kod tebe, snema novo? Pa super mi je, prvi put sam u Pirotu. Dobro? Tako da do sad mi je dan lepo počeo. Ništa, evo došao malo u grad. Boga mi lepo si se sredio. Malo za promenu, baš je lepo kombinovao boje, svaka ti čast. Lepo. Eto, Sad će komentari na TikToku. Nije lepo da prozivaju na osnovu fizičkog izgleda, Buraz, niko nju ne bi prozivao na osnovu ni ičega da ona nije govno od čoveka i da se ne ponaša kako se ponaša. I to što je ljudi prozivaju za to da je debela, da je ovakva, da je onaka, to je sve opravdano shodno tome kako se ona ponaša i kako ona proziva druge ljude i na osnovu čega, razumeš? I svako ima apsolutno pravo da nju proziva za to što je ona debela i što izgleda kako izgleda sa svojih 18 godina, 19, koliko god ima, kada je ona jedna od tih koja je u fazonu ti imaš 30 godina, vidi šta radiš, ti imaš toliko godina, vidi šta radiš, pa ti imaš toliko godina, pogledaj kako izgledaš i pogledaj šta radiš. I to je apsolutno opravdano. I onda ove polupanke na TikToku koje pišu u komentarima kao kako smete, imate 30 godina, prozivate devojku na osnovu fizičkog izgleda. Pa buraz, pogledaj šta ta devojka radi, razumiješ i kako proziva druge ljude. I onda shodno tome, apsolutno ima pravo i neko sa 70 godina da joj kaže, devojko, pogledaj sebe, na šta ličiš i šta radiš i čime se baviš u životu i koliko si ono propalica. I živiš u nekoj iluziji da si zapravo kao neko i nešto i da zapravo stvaraš nešto šta stvaraš, vozim kao neke automobile, ono ništa, apsolutno riba nema i ne radi. I onda, brate, dođe i da sebi za pravo, razumeš, da pljuje, pritom se koristi
pritom se služi lažima za neke određene osobe, na primjer, što se mene tiče, da me optužuje kao, ovaj pedofil, ovo, no, razumeš, jeste sprdnja, sve to, razumeš, nakon što sam snimio onaj TikTok još pre godinu i po dana, i ja sam napravio sprdnje od toga i na internetu je mim, vamo tamo, ali ljudi, ništa se nije desilo između mene i Lije sa kojom sam snimio taj TikTok. Znači, bukvalno je to tad bilo snimio i tad me ljudi tovare i okej, sve sprdnja i to sve stoji, ali onda kad dođe ovako neka osoba i koristi platformu svoju, Goldenitovu, ne znam nija čiju, da dođe i priča, on je pedofil, on je ono, na osnovu čega ti to pričaš? Daj neke, jel imaš nešto, neki dokaz, nešto, brate, na osnovu čega ti pričaš te gluposti. A ja imam apsolutno pravo da pričam da si ti debela i da si ovako onako, zato što evo imam dokaz, druž. Ako ovo nije dokaz, druž, da riba debela, ja ne znam šta je. Da idemo. Gde god ti kažeš, ovo je tvoj grad, ti me vodiš. Ajde. Na poligraf kod bake. Da. Kad smo bili pre 2 godine. Ali kažem, znači, mnogo me nerviraju ti komentari i tih polupanih riba koje pišu po TikToku, razumeš, kao na svaki šta god da neko nešto napiše, kako oni mogu nju da prozivaju ovo, ono, pa brate, sve opravdani, normalno da ćemo da ih prozivamo. I to je dobro što je ljudi prozivaju na osnovu fizičkog izgleda, da je podstakne da se malo menja i da radi na tome. Ali kurac će da radi, zato što, brate, njoj se pije, njoj se ono, klasična, bre, propalica, bre, sa 18 godina postala alkoholičarka, brate, i ona se hvali time. Naši njoj kao to top. Postala alkoholičarka i sponzoruša. Wow, brate, znaš kao je, njoj je samo bitno, brate, da se ona vozi u dobrom autu, da ona izađe u klub, da ima tamo ono naš više kao nekih moeta, ovo ono, i kako se zove, i to je uspeh u životu, razumeš? A pritom, apsolutno ništa nije njeno i apsolutno ništa ona to ne kupuje, niti može da priušti. A predstavlja se kao da može i kao da ne znam ni ja šta, razumeš? Da ovdje ima baš dobre kvalitete. Strašno, strašno. Treba da... Koje godište? Ne znam koje je izračunaj, 19 godina mislim da ima. Treba da oduševiš Dino, realno. To je najbitnije. To kad sam ja u pitanju. Da, daće sve od sebe. Znam, ja volim luksuz, volim da odišem luksuzu, tako da... Verujem. Ali, bilo kako bilo, bez obzira na sve, respekt za to što je provalila kako da se probije malo na internet. Razumeš? I da malo postane, da kažeš, poznata. Kapiraš? Jeste da je način truo, baš truo način da to uradi, ali jebi ga, snašla se. I stvarno jeste dobar materijal za zadrugu i za te televizije gde se pojavlja i gde ide i tako dalje, tako dalje. Za to i jeste i dalje od toga neće ni moći. Eto. Pa iskreno ima Goldi, ima Ana Lux 1, to jest ima hotel 1, tamo je preko puta, jedno od 200 metra. Možda tamo možemo otići. Pa ćemo posle da vidimo šta mi je kupio. Baš. To neka bude iznenađenje. Da. Što se kaže. Pa lepo sam se uredio, Lepo sam se uredio, sredio. Sredio sam se baš lepo, rekao da ne izgledam. Čudo da se nisi odbri. Ne klipuje neko ovo što sam pričao sve. Bez jebancije. Da ne bude, brate, naš kao, vide samo isječa kako neko nju pljuje vamo tamo, a ne zna se pozadina svega toga, razumiješ, i ljudi su ono u fazonu, jadna ona. Šta bre, jadna, mršu pičku materinu. Ja znam da ste prošli put brijao. Volim nekad i da pustim bradu, zbog live-ova i ovo ono, nekad valja, nekad ne valja, ali dobro. Ja stavio Adidas parfum, iako je nešto novo, nešto još jače. Nešto novo. Ali ne znam marku. Boga mi, ovaj parfum ti je baš dobar. Dobro, komunikativan je Viki, razumeš? Ja se iskreno ne bi snašao ovako pred kamerom. Bilo bi mi malo čudno pred kamerom, razumeš? Zamislite, buraz, idu ispred mene Goldenito, Stevica i snimaju me onako dok ja šetam sa ovim ovde pored. Pa lepo sam se na parfemi sam prepao. Rekla sam mi da ćeš uzeti haljinu za ovaj vaš prvi dejt, kako sam vas spojio, ali nisi kako se zove... Nešto mi nije oduševljen Mihajlo ovde. Za ovaj vaš prvi dejt, kako sam vas spojio, ali... Gledaj mu facu. Nisi kako se zove ponela. Ne, u fazonu je psuje im sve što imaju u sebi. Haljina. Da, iskreno, kasno sam pola sata, Goldi me je čekao. Ja sam na sve to uspela da zaboravim Mihajlo haljinu. I sad sam našla, znači... Dobro, što nije haljina, druže, ne mogu da zamislim ja to. Nešto... Druže, u haljini bi izgledala ko džak krompira, kunem ti se. Znači ja ne znam. Nema problema, sve te. Hvala ti puno, kažem to dobro. Ko ja da obučem skini majicu i skini pantalone, a mršav. Znaš kad neke stvari ono ne idu, buraz. Tako ja nekako ne znam koje haljini, ne mogu da zamislim u haljini. Fenomenalno. Hvala ti izgledaš još bolje.
Tako da, da. Kako ljudi? Stani bre, kako vi možete meni da kažete da sam ja mršav? Kako bre, kako vas nije sramota da me vređate na osnovu fizičkog izgleda, da mi govorite kako imam velike zaliske i da sam mršav? Ha? Kako, otkud vas, šta, sram vas bilo? Sram da vas bude, znači imate 16, 17, 18, 20, 30 godina. Tako nešto pričate meni i čodi. Zaboravim sam haljinu, ali nema veze, to ne utiče na moje raspoloženje. Naravno. Ama će Treba ovo da bude čovjek da Treba sramota da vas bude. razmišlja tamo, bitno je da se opustimo i sve. Trudim se svoje godine da budem pametniji i bit ću još jači nego ikad što neki kažu. Svaki dan u mjesecu radim oko YouTube-a. Respekt. Tako da... Respekt. I sve stiže da uradi. Šta studiraš? Nešto za porez i carine, nešto, neki fakultet u Beogradu, ali eto, ništa posebno. Trudim se i kad imam vremena uradim par pitanja, a sad sam kući, sad odmaram, trenutno. Oko YouTube-a više se ciljom grajnam i odmaram, to je neko. Treba. Predlažem ovaj hotel Ana Lux, baš je lep. Dobro. Uvijek trudim se porodicom, odem, ne znam da li tebi odgovara, lepa je hrana. Hotel da me vodiš na prvom dejtu. Molim. Šta fali? Ne razumijem, je li to loše? Koliko kile imaš? Ja sam počeo da imam problem sa hranom, ne mogu da jedem od nervoze koju imam i smršao sam dosta, bar 4 ili 5 kila, pa mi interesuje koliko ti kile imaš. Posljednji put kad sam merio imao sam 71, sad mislim da sam bratu na 72. Napredujem. Kad sam snimao za Brudali imao sam 62 kile. Ili 63, buraz. Znači, baš je bio kriminal. Još me Panjković odradio na majmuna s onom belom kosom. Sad sam drugi čovjek. Ali kako se zove, krenuo sam da treniram, idem u teretanu sa bakom, doduše on je sad nešto bolestan pa nije mogao da ide ova zadnja 3 dana. Ali on mi je trener. I kako se zove, treniram, jedem, pa ćemo da vidimo rezultate u narednom nekom periodu. Valjda će da me drži dugo. Koliko si visok? Pa oko 183-4. Šta je to, Mihajlo? Pa to je Ana Lux. To je Anal Ux. Okej. Sad dobro. Ana Lux ima, mislim da ima 4 zvezdice. Mislim da ima 4 zvezdice, pa Pa piše. to je Ana Lux. Hotel Ana 1, 2, 3. Ima 4 zvezdice, što on misli? On nije sigurno, on njima ne veruje. Znaš, on vidi, ali ne veruje dok ne vidi svojim očima. Lux ima, mislim da ima 4 zvezdice. Malo bolje. Nije samo 5. Nemamo, taj hotel ne postoji. Od 5. Dobro, sad znači sam se naljutila. Naljutila se što ide u hotel sa 5, sa 4, što nije sa 5 zvezdica, verovatno, kao sad fake. Samo 5 zvezdica, ništa drugo. Samo 5 zvezdica, Mihajlo. Šta je ovo? Smo 4 zvezdice. Pa i 4 nije loše. Pa nije loše, ali nije ni Porsche, a ja želim Porsche, razumeš? Rekao. Ne, ja razumijem da ja nekad mogu da budem neprijatan. Mislim, uglavnom sam neprijatan. Ali ovo me nadjebalo 100%. On je vozili džipa, Juga zastava, šalim se. Kapiraš? Dobro, nećemo nema tu, idemo negdje drugde. Jao, a ti se pitaš kao šta? Sad ja biram gdje. Mikijeva faca. Dobro, nećemo nema tu, idemo negdje drugde. Sad ja biram gdje ćemo da idemo. Ljudi, pa kad sam se predomislila, kad sam vidjela ulaz u hotel... Gledaj Mikija kako šeta. Ovo je video na internetu 100%. Be confident. Znaš, imaj confident hod. Sad ja biram gdje ćemo da idemo. Ljudi, Znaš, samouvereno šetaj. Visoko ramena. Visoko brada. pa kad sam se predomislila, kad sam vidjela ulaz u hotel, bila sam u zonu wow, iako je 4 zvezdice. Ali Glavo. ajde, sada ćemo da ga ocenimo. Zajedno Mihajlo i ja. Da, lepo. Tu sam bio nekako. Da, malo prstiću u džep. Opa! Od ovog može edit da se napravi. Neko nek napravi bojna galava edit od ovog ili tako nešto. Mihajlo i ja. Ovaj hod. Tu sam bio nekako. Opa! Kim si bio? Nekad s porodic. Znači ja pomeram kameru, druže, ovo je 7. put da sam pomerio kameru u neki drugi ćošak. A s drugovima i sa onom bivšu. Opa! Znaš kao, imao sam bivšu, ali nećemo sad o tome. Kakav brat, kako je provukao priču, onako iskusno. Lepo. Znači vodiš bivše u hotelu.
više ne. Pošto smo onda mi na dejtu. To je to. Ja nemam vidio devojku već 2 godine, kapiraš ti mene. Hvala vam, prvi sprat 2 puta. Hvala. Umjesto da mi ti otišlo raspat, Ne koristiš to cepljeno. Izvinjavam se. Ne znam ljudi, za sad zanimljivo. Pa treba smiti da je poneseš u stepenice. Zamisli. O džentlmen. Hvala ti. Ništa. Ajde vi gospodo. Hvala lepo, hvala lepo. Kako ga je uvatio. Ništa. Ajde vi gospodo. Ali kako je izbacio iz kadra, znaš ono kao, samo ovako, ajde vi gospodo, čekaj, ajde vi gospodo, o! Hvala lepo, hvala lepo. Ajde Miki, slušaj, znači, dobre fore, dobra klopa. Dobro.